Konferenciju za medije u gradskom parlamentu novinari su iskoristili i za komentar gradonačelnika Novog Sada o jučerašnjim protestima u Beogradu. Za mene je to nešto što je apsolutno neprihvatljivo i nešto što ne želim da vidim kao sliku iz Srbije. Ne bih rekao da su ti protesti vezani samo za mere koje su najavljene. Mislim da tu čita splet razloga od protesta protiv vakcina, 5G mreža, Kosova i Metohije, već ne znam šta je sve bilo, a sve zajednički imenitelj da dođe do promene demokratski izabrane vlasti, odnosno da dođe do rušavanja institucije. Mislim, nema drugog cilja. Kada hoćete da uđete na silu u Skupštinu, kada hoćete da uđete u predstavnički dom svih građana, da zauzmete parlament jedne države, a to je bio ovaj pokušaj, napad, je upad. Šta druge može biti politički cilj? Kao borite se protiv epidemioloških mera time što upadate u parlament. Pa rekao bih da se borite da zauzmete vlast, bez izbora. U parlament se, dame i gospod, ulazi sa glasovima građana, a ne sa kamenicama i pesnicama. O protestima zbog najave ponovnog uvođenja policijskog časa potražili smo mišljenje i naših sugrađana. Izuzetna glupost, nisam mogao da verujem da to rade. Pa šta će da postignu sa tim? Hoće nekog da izleče, hoće šta će da urade? Pa to se ne radi na takav način. To je čist vandalizam, jedan... Kažite mi, šta mislite o ponovnom uvođenju zabrane kretanja? Pa to nije, to se mora uraditi. Drugog izbora nema. Evo ja idem na pijacu i odmah ću da stavim masku, bez priče, bez ikakvih dilema. Znači, mi smo svi odgovorni i za nas i za okolinu. Drugog izbora nema. Da nije u redu. Zašto? Pa zato što se pravi nered, šta da vam još kažem. Malo je razuzdano to, ta omladina i, ne znam, malo treba reda da se uvede. Nije u redu. A što mislite o ponovnom uveđenju zabrane kretanja? Ako je za zdravlje naroda normalno, ja sam za to. Tražili ste da izađete na ulicu i izašli ste. Sad se raširilo redom, ljudi zaraženi i sad im opet ne odgovara, ne znam šta hoće. A što mislite o ponovnom uvođenju vanrednog i zabrane kretanja? Ne znam, samo sam čuo, čuću danas ovoj, odnosno vidjeti u štam. Pa zato šta, mislim, na silu se ne može ništa postići, to je jedno. A druga stvar, jednostavna stvar kulture, ako prihvatiš ono što je predloženo, sigurno nije nešto loše predloženo. Mator sam ja da bi diskutovao zato, nije lepo, nije lepo. A što mislite o ponovnom uvođenju zabrane kretanja? Pa ni to mi se ne sviđa, ne dopada mi se. Nas, da je nepoznanica, nepoznanica je. To je mogao da vidi samo onaj ko je gledao N1 i Nova S izgleda. Pa šta da mislim? Narod rekao šta misli o merama novim. Zatvaranje Beograda i to je to. Šta mislite vi o uvođenju opet zabrane kretanja? Pa ništa. Ništa dobro. To treba na finiji način uraditi. Ništa više. A treba da se pridržavamo korone, to je sigurno. A to ljudi ne... A zatvaranje to nije provaj rešenje. Znači, sve ova maska i dezinfekcija. Nisam ni gledao. Nisam uopšte pažnju bio s drugom napolje. Nakon smo čuli ovo za koronu i sve da će ponovo možda biti u Beogradu i gledamo i ovde, tako da smo u tome više pričali, nismo ni videli za proteste. A što mislite o ponovnom uvođenju zabrane kretanja? Pa, slažem se da bi trebalo da su malo nese, možda malo preterujemo, ali treba se paziti, najviše samo stavimo maske, da, ko što država kaže, da se pazimo ovako većinski. Sad baš 3 dana ne znam, ali ako tako kažu, možda bi trebalo. Na naše pitanje da li će protesti uticati na konačnu odluku kriznog štaba o uvođenju policijskog časa tokom vikenda, gradonačelnik je odgovorio. Ne znam, zaista ne znam, mislim da neću. Ako mene pitate, mislim, kako, to znači ko je nasilnik, onda on utiče. Mislim da neće, ali ja nisam sam krizni štab, ja sam jedan mali šraf u tom. Mislim da ne bi smelo, ne bi trebalo. Pitanje je šta će nam lekari i epidemiolozi reći, to je ključno pitanje.
Predsednik Srbije Aleksandar Vučić danas je saopštio da se juče ispred Skupštine Srbije dogodilo, kako je naveo, brutalno političko nasilje desničara i ekstremista i da to nije imalo veze s koronom, dodajući da tako nešto neće biti tolerisano, kao i da će najverovatnije premijerka Ana Brnabić i ministar zdravlja Zlatibor Lončar doneti sutra odluku o pooštravanju mera, ali bez policijskog časa. Sinoć, iako su neki pokušali to da pravdaju pričom o koronavirusu, bili smo svedoci agresivnog političkog protesta, a nedugo po otpočinjanju protesta koji je protivzakonit, neprijavljen policiji, u suprotnosti sa svim opštim i posebnim pravnim aktima. Prema poslednjem zvaničnom izveštaju, u protekla 24 časa 11 osoba je preminulo od posledica koronavirusa. Registrovano je 357 novo obolelih, a 118 osoba od ukupno 3173 aktivna slučaja je na respiratorima.